umetnost kao takva nestaje. Umetnost kao forma emocionalnog zadovoljavanja nestaje. Forma umetnosti, a to je dokreiravanje, ili ne znam kako da kažem, popunjavanje, čak nije individualno dopopunjavanje realnosti virtualnim parametrima, će se smatrati za umetnost. Ali ta umetnost, reč je vrlo pogrešna, će biti subjektivna. Znači, realnost sa dopunjenim parametrama, ajde da tako da kažem, ultra HD realnost, ona će biti subjektivna. Ona odgovara tačno moje biologiji, mojim moždanim procesima. Znači, ona je moja. Da li ja mogu da prezentujem to, na primjer, nekom drugom čoveku? Apsolutno ne. Za njega to su virusi. I znači, svaki čovek kreira svoju umetnu realnost. Vi sigurno kažete, da, ali iz ove pozicije, da, ali on kreira i šta i da li on od toga ima zadovoljstvo. Sam parametar zadovoljstvo kao forma droge koji zadovoljava mentalne procese realno stopira progres. Obratite pažnju, zadovoljstvo, to je stopiranje procesa, će nestati. Znači, stare reči, hoću, neću, zadovoljstvo, komfor i tako dalje, nestaju. Sad, i dok smo razgovarali, analizirali i tako dalje, znate, mislim, tamo gde o tome se razgovara, tu nema ljudi, kako kaže, sa strane, ali, na primjer, čovjek sa strane, onda faktički njegove, evo ja sada pričam vama, njegove vrednosti se ruše. Onda kaže, pa u čemu je smisao postojanja, što se pita sada svaki čovjek. Onda ja hoću da pitam tog čovjeka, da li smisao tvog postojanja je u emocionalnom zadovoljstvu? Šta god se podrazumeva, tvoje dete ide u Engleskoj u university i to se smatralo do postizanja nečega. Da li u tom smislu mi smo bili do te mere primitivna rasa, ne pričamo o svakom čovjeku, da je emocionalna uzburkanost koju smo stvarali, koja je kreiralo zadovoljstvo samim sobom, svojom okolinom, bi se smatralo za smisao vašeg postojanja. Onda je to bedno. I šta bi se promenilo u postojanju civilizacije? Da tebe nema sa takvim dostignućama. Realno, apsolutno ništa. Samo bi se rasteretilo. Kaže, hvala Bogu, još jednog drogijaša nema. Na današnji dan, ja sam sada vama rekao, kako će se u budućnosti gledati na našu rasu sada. I onda, ako možete, znam da je mnogo teško to zamisliti, ali u svakom slučaju krajnje interesantno. Sad zamislite, probajte, nije lako, prebacite se tamo, ako možete. Prebacite se. Ne zavisiš od nikakvih emocija. Emocije kreiraš na osnovu neophodnosti pojavljivanja i nestaju tačno kad nestaju. Znači, ti si vlasnik realno sebe, a ne tvoja biologija. I tvoj mozak, on ima, na primjer, 8 cores. On paralelno procesira slične procesne varijacije. I sad uzmemo tebe, zamislite, i onda dođe neko, na primjer ko ja, i kaže, mi imamo mogućnost da te prebacimo 500 godina nazad. Gde svi su bili drogirani emocijama. Hoću, neću i tako dalje. Realno živjeli u emocionalnoj, virtuelnoj realnosti. Hoćeš, ti ćeš reći, nemoj da me diraš. Ne, ja ću to gledati na filmu, ali molim te, ja da dođem tamo i onda ja odlučujem na osnovu šta mi osjeća leva noga, šta mi osjeća desna noga, šta mi ko rekao, komšije zavidi, pa neko je urekao i uhvalo, ne, tako ćete reagovati. Eto, malo o evoluciji. Ima malo raznoraznih priča. Ovo je loše, ovo je ono, ovo je ovako, onako. Dobro, barem za one ljude koje mene slušaju. Ništa loše ne postoji u evoluciji. To se i zove evolucija, zato što se dižeš rang iznad. A da bi ti podigao rang iznad, ispod se ruši.
Zato što fundament za kuću našu danas ne može da izdrži čak ni 5 spratova, maksimalno 3. Mi smo već došli do 3. sprata i sada hoćemo da nastavimo. Da li fundament toga, od čega smo napravili vrednosti, ne podržavaju to? Šta mi radimo? Ili živimo i dalje u staroj kući, ili ulazimo u novu arhitekturu čoveka. Šta to znači? Vrednosti skidamo, došao bager i ruši sve. Da, u to vreme dok on ruši, ti živiš kod komšije ili kod rođaka. Ali na tom mestu će biti izgrađen neka zgrada koja će imati 100 spratova. I jedna je tvoja i druga je tvoja. Pa sad ti vidi, šta ti je draže? Da živiš u kući od 3 sprata i da budeš vlasnik te kuće zato što tvoj čukun deda živeo tu, ili da izgradiš zgradu od 100 spratova zato što, opet si ti vlasnik, tvoja deca, unuci, pravnuci i tako dalje će živeti tu. Pa sad odluči svoje vrednosti. Pripadaš prošlosti koja je prošla ili pripadaš budućnosti koja dolazi. Nadam se da sam bio, ako ne koristan, nestandardan, zabavan i interesantan. Na ovome bi za sada završio ovu temu. Ako mi padne nešto još detalizacije, pišite, molim vas, šta bi vas zanimalo, koji fragment od toga, probat ću da objasnim. Hvala i doviđenja.